Kako se to zove? To su fabrike, farme. Zdravo još jednom i dobrodošli na moj kanal. U današnjem snimku ću sa vama razgovarati o svom iskustvu prilikom prelaska na vegansku ishranu. Podelit ću sa vama neku svoju priču, u nadi da će vam to pomoći da i vi sami donesete sličnu odluku ili barem da vas podstakne na neko razmišljanje o tome. Na početku bih napomenuo da sam ja tek nedavno prešao na ovaj režim ishrane i da se još uvek prilagođavam, još uvek učim o tome. Nikad nisam imao problema sa mesom, u smislu da sam jeo u prekomernim količinama čak i ranije. Mislim da je odluka ka promjeni režima ishrane ipak bila rezultat višegodišnjeg razmišljanja u tom pravcu. Primetio sam da, naročito tokom studija, pošto sam tad prestao sa uzimanjem mesa, to je naročito došlo do izražaja zbog toga što sam primetio da sam sve manje i manje unosio meso u svoju ishranu. I to je na kraju dovelo do trenutka kad sam jednostavno prekinuo to i rekao sam sebi ne, ja neću više ovo da radim. I vidjet ću šta mogu da radim, koje sve druge opcije imam, ali ovo definitivno neće da bude deo moje ishrane. To je bila situacija otprilike, mislim, znam da je neki klišej primjer, ali bio sam u prodavnici, kupovao sam neke namirnice, uglavnom za jelo. I u tom delu gde su ti mesni proizvodi, znači salame, šunke, paštete, šta god, sam samo stajao tako par minuta, gledao one proizvode i onda u jednom trenutku mi je samo došlo, ne znam kako to da objasnim, ali došlo mi je jednostavno da, gledajući one proizvode, da kažem sebi ne, ti nećeš više ovo da jedeš, naročito znajući odakle to dolazi i čemu ti doprinosiš. I onda mi u tom trenutku jednostavno sinulo, ok, ovdje se završava sve to, od danas ćeš da kreneš sa drugačijim režimom. I uglavnom sjećam se da je od tog dana bilo sve daleko jednostavnije nego što sam možda mislio da bi bilo. Ja sam lično imao dosta nedoumica kako bi to otprilike izgledalo, od uvijek sam mislio jao, to je previše teško, to je pogotovo kod nas, kao šta ću da jedem, da li uopšte postoji neka alternativa, ali činjenica da zaista postoji i da većina ljudi zapravo kod nas misli da je to nešto previše komplikovano ili previše skupo ili previše neizvodljivo. Međutim, evo ja vam iz svog ličnog iskustva kažem, to zaista nije toliki problem kao što vas navode da mislite. Samo je potrebno da imate dovoljno dobru organizaciju, da znate šta otprilike volite da jedete. Imate na internetu mnoštvo izvora, dakle možete da vidite različite recepte, različite informacije, savjete. Evo mogu da vam ostavim dole u linku par njih, čisto da vidite otprilike kako bi to izgledalo ukoliko se premišljate na ovakav korak. I tako sam otprilike počeo. To je bilo 2013. u maju ako se ne varam. Uglavnom, u to neko vreme se dogodila ta neka promjena, da tako nazovem. Posle toga, prošlo je otprilike 2,5 godine, prilično mi je dobro išlo. Uz to sam imao i mnoštvo mlečnih proizvoda, znači kao što je sir, mleko, jaja, kiselo mleko, jogurt, pavlaka, slatka pavlaka, šta god, mislim sami imenujte proizvod, kačkavalj, šta god, kajmak, znači sve su to neki proizvodi koji su mi pa da tako kažem, mnogo olakšali prelaz, ali sam od uvek znao da tu postoji još jedan korak koji moram da preduzmem u jednom trenutku. Međutim, sve vreme sam govorio sebi, dobro, ti si preuzeo odgovornost za svoje postupke u ovoj meri, sačekaj još neko vreme, vidi kako će to da se pokaže i jednostavno budi svestan svega, razmišljaj o tome konstantno, verovatno ćeš u jednom trenutku i to da izbaciš iz ishrane. Međutim, kako je vreme prolazilo, tu je bilo godina, 2 i evo 3 godine se nakupilo, ja sam sve vrijeme imao tu informaciju kod sebe. Ja sam znao da uzimanje mleka, jaja, generalno tih drugih životinjskih proizvoda dovodi do dodatne patnje tim životinjama. Znao sam šta se radi sa kravama na farmama, sa pilićima. Ostavit ću vam jedan link koji će da vam ilustruje otprilike kako to izgleda u tim
kako se to zove? To su fabrike, farme. Uglavnom pokazat ću vam pa vi vidite, prosudite sami da li to nešto što bi trebalo da podržite. I da, ja sam sebi uporno govorio, ok, ti si već preduzeo jedan veliki korak, možda je najbolje da sad zastaneš i vidiš kako će sve da se pokaže, da li si ti spreman uopšte da ideš korak dalje, da li jednostavno želiš da ideš korak dalje, iako sam znao od uvek da želim da potpuno izbacim sve to. Međutim, tu je samo vreme prolazilo, ja sam ostao na neki način ukupan u mestu, nisam ni razmišljao više o tome da preduzmem sledeći korak, a sve vreme me je mučio problem sa tim znajući da i dalje učestvujem u svemu tome i onda sam jednostavno morao da to izbacim u jednom trenutku. Sjećam se da sam Sjećam se da sam gledao prilog sa predavanja Gary Yourofsky, ostavit ću vam link tako da možete i to da vidite, vrlo je poučan i preporučujem svima koji nisu do sad gledali da pogledaju. Verujem da će vam pomoći da promenite mišljenje o svemu ovome, zato što čovjek stvarno dobro objašnjava, navajao je neke neusporive činjenice i verujem da svako od nas treba to da pogleda i da onda u skladu sa tim donese odluku o daljem postupku.